Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Denzitet 4. Samo da vas podsjetim i ovoga puta da sam otvorio i novi kanal koji se zove Vilić zapisi. Link ka tom kanalu možete pronaći u opisu ovog videa i tu je moje obraćanje vama mnogo češće. Trudim se da bude na dnevnom nivou, nije to baš svaki dan, ali kako bi mogućnosti i okolnosti dozvoljavaju. To su kraće forme i manje teme, što bi se reklo. Povod za ovu emisiju je odluka odlazećeg visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Valentina Incka da nametne dopunu krivičnom zakoniku BiH kojim se zabranjuje i kažnjava negiranje genocida i veličanje ratnih zločinaca. Samo da vas podsjetim da je njemu mandat istekao time što je on podneo ostavku. Imenovanje novog visokog predstavnika je pre nekoliko dana su zapadne sile pokušale u Ujedinjenim nacijama da izvedu, pa to nije prošlo. Onda je Rusija podnela svoju rezoluciju, predlog svoje rezolucije kojom je predlagala da se novi visoki predstavnik, koga su ovi imenovali Carl Schmitt, imenuje i oroči na rok od godinu dana, da se posle tih godinu dana institucija visokog predstavnika ukine. Naravno, to nije naišlo na odziv zapadne strane. Ono što je ruski predstavnik u Savetu bezbednosti rekao je za nas veoma značajno, a govori o tome da je u tom slučaju visoki predstavnik Ujedinjenih nacija za Bosnu i Hercegovinu nije imenovan i da je praktično Carl Schmitt u tom smislu samozvanac. Vrlo bitan moment. Sad šta se dalje dešava? Incko, kome je mandat istekao, činom njegove ostavke pre nekih 10 dana, 15, nisam to dobro zapamtio, praktično nema nikakvu funkciju. Čovjek podneo ostavku, spakovao kofere i krenuo. Ne, on je usput, onako, kako Milorad Dodik kaže, zakucao posljednji ekser u mrtvački sanduk Bosne i Hercegovine. Taj njegov zakon, samo da vam citiram kako je on to formulisao, kaže: zakon koji sledi i koji čini sastavni deo ove odluke stupa na snagu kako je predviđeno u članu 2 tog zakona na privremenoj osnovi sve dok ga parlamentarna skupština BiH ne usvoji u istom obliku bez izmena i dopuna i bez dodatnih uslova. Što će reći, zakon je danas stupio na snagu i mora se primenjivati. U skladu sa time, tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije čekalo časa da krene u akciju i evidentiranje svih koji negiraju genocid u Srebrenici. To je to što se tiče te strane. Što se tiče ove naše strane, Dodik je održao jednu veoma značajnu, rekao bih istorijsku, konferenciju za štampu danas. Naši mediji su samo izvode i ključne možda momente, i to ne sve, preneli. I baš zbog toga želim da vam se obratim. Baš zbog toga što ne prenesu sve što treba da se prenese. Šta je tu Milorad Dodik rekao? Rekao je da smo trpeli 25 godina i da se ovako dalje više ne može. Što bi se narodski reklo, ili kako bi to Rusi rekli, povukao je crvenu liniju. Dalje neće moći. Sad, to njegovo obraćanje je
po svom tonalitetu, po svom verbalnom iskazu, krajnje eksplicitno. Ne ostavlja nikakve nedoumice, niti mogućnost za tumačenja. On je sam na toj konferenciji za štampu nekoliko puta ponovio da genocida u Srebrenici nije bilo. Time se naravno kandidovao za nekoga protiv koga bi, na primjer, to tužilaštvo BiH moglo da podigne optužnicu. Sad, šta je bitno? Bitno je to da je Dodik rekao da u ovom slučaju delovanje sudstva i tužilaštva i zajedničkih institucija što se tiče Republike Srpske više ne važi. Izneo je tih nekoliko svojih stavova, inicirajući sednicu Skupštine Republike Srpske iduće nedelje, odnosno hitnu sednicu, što bi se reklo. Što će reći, Republika Srpska povlači svoje tužioce i svoje sudije iz Federacije BiH. Ne priznaje više ni jednu odluku tih institucija na svojoj teritoriji. Upitan da li to može značiti pogoršavanje situacije koja bi mogla dovesti do rata, on je apsolutno tu mogućnost odbacio i to je vrlo razumno što je rekao, jer objektivno muslimanska strana nema mogućnosti za neku ozbiljniju akciju, a Republika Srpska ima mogućnosti da na bilo kakvu provokaciju odgovori. No, to je onako što bi se reklo za javnost, jer niko neće prvi istrčati sa pozivom da se krene u boj. Ali, ovo je zaista ključni moment. Ovo je, ne znam kako da vam jače podvučem, nešto što počinje. Ovo je dan koji će, ja verujem, i na neki način ući u istoriju srpstva. Sve što će slediti, što se tiče Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, će ići po jednom davno postavljenom planu koji je sad krenuo da se aktivira. Bilo kakva argumentacija, objektivna, realna, istinita argumentacija koju mi iznosimo u ovom slučaju za onu drugu stranu, apsolutno je nevažeća, niti oni više žele da ulaze u bilo koju vrstu dijaloga. Što bi se reklo, metak je gurnut u cev, čeka se kad će da se povuče oros. Na tu odluku takozvanog visokog predstavnika, odnosno samozvanca u ovom slučaju, nema nikakav legitimitet, oglasile su se Sjedinjene Američke Države. Kaže se, negiranje genocida i glorifikovanje ratnih zločinaca neprihvatljivi su i podrivaju uzajamno poverenje neophodno za napredak Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji. Čin odlazećeg visokog predstavnika pokazuje koliku važnost on pridaje ovom pitanju koje je bitno za stabilnost Bosne i Hercegovine i naglašava kontinuirani imperativ da svi u Bosni i Hercegovini treba da daju svoj doprinos pomirenju. Znači, za 180 stepeni sve okrenu na glavačke. Ovo ne da pojačava stabilnost BiH, nego upravo destabilizuje. I to destabilizuje veoma žestoko. Sam Dodik u svom istupanju je rekao da posle ovoga nema dalje. Jednostavno više tu mogućnost za razgovore prestaje. Ostavio im je otvorena vrata utoliko što se pozvao na Dejtonski sporazum i striktno poštovanje Dejtonskog sporazuma bez svih ovih mandrljanja koja
kojima je Republika Srpska izložena, jer Republika Srpska u potpunosti to više sve odbacuje. Sam je lično naveo da je spreman da se liši svog u potpunosti ličnog komoditeta u danima koji su pred nama. Možete to da prevedete kako god hoćete, ja bih rekao da se ovde pertle na čizmama zavezuju. Sve se to dešava u jednom momentu i zato vam sve ovo govorim da bismo bili vrlo precizni, da to precizno postavimo. Sve se to dešava u momentu kada je krenula novi zamah afere oko ovog Belivuka, gde na svetlo dana izgleda da počinju da isplivavaju veoma kompromitujući materijali što se tiče Vučića. Svi oni koji su pratili ovaj moj serijal, kako je počeo, znaju otprilike kakav imam stav prema tom zgubidanu, koji je ne samo sebe zafarbao u ćošak iz kog njemu više nema nikakvog izlaska, nego je u priličnoj meri zafarbao i sve nas. Želim samo da vas na neki način podstaknem da te događaje, kakav god da se politički događaj inače, bilo gde, bilo kada, desi, morate ga u širem kontekstu posmatrati, inače ga nećete u potpunosti razumeti. S jedne strane imamo izuzetno zaoštravanje i pogoršavanje situacije u Bosni i Hercegovini, s druge strane imamo destabilizaciju Srbije, objektivno. Da podvučem, da me opet neko ne bi pogrešno razumeo, ne da ne podržavam Vučića, nego njega treba zaista izvesti na sud za sve ovo nepočinstvo koje nam je do sad napravio. Ne samo on, nego kompletna ova kamarila na vlasti. Mora za to odgovarati. Međutim, vidite kako to veliki igrači iz senke rade. I tako nam rade svaki put. Mi možemo imati opravdanje da imamo okupacionu vlast nametnutu od stranaca, što je potpuno tačno, i da naravno ta vlast će raditi u skladu sa onim što ti stranci rade. Šta je njima interes? Oni kreću, ja sam i ranije to već pomenuo, u destabilizaciju Balkana, odnosno našeg helma. Kako će se ta destabilizacija dalje širiti, ne znamo. Oni su znatne snage mudžahedinske navukli u Bosnu i Hercegovini. Vlada, ta vlast nekakva muslimanska, govori o 10.000 mudžahedina, međutim ima informacija da ih ima čak i do 100.000. Naravno da 10.000 i 100.000 čini razliku, i to veoma bitnu razliku. Ali i tih 10.000, da uzmemo to što nam muslimanska strana govori, a što je, budite sigurni, potpuna laž, da se zadržimo na nekoj srednjoj cifri od 40-50.000, to je nešto sa čime možemo imati mnogo debelog posla. To istrebiti, to će biti muka velika, ako bude krenulo. Sve to i dešavanje u Srbiji, dešavanje u Crnoj Gori i dešavanje u BiH moramo posmatrati u kontekstu globalne situacije, s jedne strane, situacije koja se odnosi na sve ovo što nam dolazi kao informacija o sledećoj fazi širenja ove bolesti. Neću sad da ulazim u tu priču,
vidim da i na društvenim mrežama ljudi su dosta već upućeni i znaju otprilike kako taj mehanizam funkcioniše, kakva je tu sprega vakcinacije i maskovih satelita, 5G stanica. Oni spremaju sledeći talas. No, ono što je ranije na generalnoj mapi puta kod njih zacrtano, to je ono, samo da vas podsjetim, iz haosa reda. Oni će na više frontova ići na potpuna urušavanja društava, s tim što će naše društvo i našu civilizaciju, srpsku civilizaciju, gledati da prvu smaknu, vrlo otvoreno, prvu da smaknu. Koliko smo mi pripremljeni u ovoj vrsti ratovanja, moje mišljenje najbitnija je mentalna i duhovna priprema. Da nam bude jasno o čemu se radi. Jer ovog puta, budite sigurni, i ja sam barem siguran, nećemo biti sami i nećemo biti napušteni kao što je to bilo 90. godina. Kako će oni to pojačavati, ne znam, to ne može niko da predvidi. Drugo, kada ta vrsta događaja krene, ona ima i neku svoju logiku. Ne može se sve isplanirati. Mogu osnovni pravci da se isplaniraju, da se dobro isplaniraju početne faze, ali sam razvoj događaja kasnije može da donese mnoga iznenađenja i svim stranama. To je jednostavno tako je uvek bilo i tako će biti i ovoga puta. Sve u svemu, budite veoma obazrivi. Veoma obazrivi. Ja vidim da se skuplja jedna strašna negativna energija, da je ljudima prešlo preko jego i da ovu vlast i ovu lagariju više niko normalan očima ne može da gleda. Ali budite veoma oprezni prema tome ko vas poziva da se u obračun sa time krene. I kako će se to odraziti na mogućnost da Srbija pomogne našim sunarodnicima u Republici Srpskoj. Ovo nisu vremena ni za šalu, ni za igru, ni za eksperiment. Našim sunarodnicima u Republici Srpskoj će objektivno trebati pomoć. I to veoma snažna pomoć iz Srbije. Ko će to iz Srbije da uradi? Mi imamo jednog lažova koji u danu slaže. Jedno kaže ujutru, drugo uveče. Te njegove garancije, te njegova zaklinjanja da Srbi nikada više nigde neće biti prepušteni sami sebi, da nikakvih novih oluja nikada više neće biti, to možemo, kad on izgovori, dokačimo mačku u rep, pa nek ide nek mati dvorištem. Ali, mi moramo kao narod postupiti kao jedinstven narod. Koliko će i nama ovde trebati pomoć. Vidite kako se zaoštrava ta situacija u odnosima sa Šiptarima. Ne verujem da će oni raditi ono što su radili 90. godina, a to je takozvano počasno delovanje ili dejstvo. Da se ide komad po komad, parče po parče. Pretpostavljam da će ući u završnu bitku i da će aktivirati sve odjednom, da bi dobili dovoljnu snagu da mogu da nas slome do daske. Na nama je samo kako ćemo se u trenutku organizovati da pružimo otpor tome. Jer naše pružanje otpora je uslov svih uslova da bismo pomoć dobili. I to treba imati u vidu.
Situacija je veoma ozbiljna. Pratite ta dešavanja koliko možete, jer vidim da naša sredstva informisanja to na parčence daju na pomalo. Prvo reagovanje Srbije je Ane Brnabić, začuđene Ane. Ana se začudila, pazite. Kaže, ona misli da je odluka Valentina Incka loša politička odluka. Dakle, mislim, ajde da vam nju sad ne citiram i ne izvlačim, pošto ona ne zna rečenicu da sklopi. Evo, na primjer, rečenica, nadam se da nisam u pravu, ali mislim da je neodgovorno da donosite tako važne zakone da niste razgovarali sa konstitutivnim narodima. Šta je znači ovaj prvi deo rečenice, nadam se da nisam u pravu? Ona nije u stanju složenu rečenicu da izgovori smisleno. Mi to imamo kao premijera, samo imajte u vidu ko vodi ovu zemlju sve. Morat ćemo sami nešto da preduzimamo, inače bit će mrka kapa. No, bit će to sve kako treba, u to sam ja potpuno siguran, i u vitalnost srpskog naroda, u njegov borbeni duh i svest o tome da u bitku svih bitaka ulazimo na čelu ljudske kolone. Sve vas pozdravljam i volim, za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Sistem te laže.